Dobro jutro, dobro jutro. Ove jake, jake cicke doručkuju. Doručkuju, doručkuju. Dosta su jake. Izuzetno, izuzetno su jake. Pomalo gladni, a rekao bi da su snažni. Da su cicke jake kao nikad. Pa prijatno, prijatno bilo cickama, a napolju zima, samo tako. Napolju zima, izuzetno, izuzetno zima. Dakle, hladno. Hladno, to je to. Samo tako hladno. Ap, ap. Izuzetno jak, izuzetno jak pas. Kreće na dobri, dobri doručak, ali lagano, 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 lagano. Crnobeli. Jaki crnobeli, cicko. Jaki, jaki žuće. Prijatno, prijatno, jaki, jaki i snažni, snažni, žuti, strašni mačak. Vidite, vidite, šta reći, pa zapratite kanal, podržite, hvala vam, hvala svima koji pratite, vi koji ne pratite, zapratite, bit će raznih mešanih sadržaja, bit će svega, dakle, radit ćemo na svemu ovih dana. Ojačat ćemo kanal, sistem, totalno. Dakle, radit ćemo sve živo. Naravno, mace, kuce, one su mi tu prve. One će biti stalno obilažene, hranjene, a vaša pomoć, eto tako, može biti da zapratite kanal. Samo zapratite kanal, kanal da ojača i to je to. Hvala, hvala vam unaprijed. Veliki, veliki pozdrav iz hladnog Valjeva. Uskoro vidimo se, čujemo se, idemo dalje. Cigajner je tu, koji doručkuje. Koji doručkuje i koji je strašno, strašno jak. Prijatno cigajneru, prijatno jaki, jaki čuvaru, cicki. Ti koji čuvaš dobro, dobro cicke. Prijatno, prijatno, a svima vama koji gledate ovo, veliki, veliki pozdrav, pozdrav od srca. Još jednom, zdravo, zdravo.